da demoni nisu pristupali. Evo recimo, mi smo dolje u Budvi, pa imamo jedan noćni klub ispod manastira. I ovako u zadnjih par godina je malo, da kažemo, teže. Ranije se moglo, ali u zadnjih par godina, mislim, bolje se čuje kod nas nego kod njih. Tako da imamo jako pun uviđaj u manastirskoj terasi i može neko piće ovako da se naruči i izašli smo ovako de facto. Kaže da moj prijatelj svešteni kad je došao pa je ugostio, rekao, evo terase, mislim, tamo, znate, bije, izašli smo. On kaže, čovječe, ovo treba, moramo ispovijediti. Još ono, ajde, popismo, onako, ljeto je pa malo neki ovako hladniji napitak. E sad, mogu kao monar da upadnem u hiljadu nekakvih jama misaonih, ne znam, ono od onog zvanja policije. Ako neće policija, imamo neka stara poznanstva koja bi to mogla da riješe i da naručimo pjesmu koja će se istog tog razglasa da bude, ali za bratiju iz Majka, uz orkestar i prateće vokale oni koji su te večeri bili glavne zvijezde. Ili ne znam, drugo, treće, četvrto. Međutim, imamo Lakirov metod. E tako, strpi se, uvoti je od 9 do 1, ako prebače do pola 2. A upakluje, znate, neograničeno. Na kraju, što si ti uradio? Tako, kao kruđaš? Se podvizavaš ti nekako? Ne. Trpiš li ti nešto? Ne. Strpi malo, ovo je tvoja doza. Koristi Avakirov metod i bit će dobro.